Poštovani gledoci, danas je sreda, 3. april, a vi pratite informativni program televizije Braničevo. Ovo su teme dana. U gradskom vodovodu Petrovac na Mlavi voda ispravna za piće. Ljudi iz sveta kulture je ovaj put najhumaniji, sakupljena sredstva na Gulinim danima za socijalno ugroženu porodicu. Zanimljivosti, 8. aprila potpuno pomračenje sunca. Počeo od 25. marta pa sve do danas voda u gradskom vodovodu opštine Petrovac na Mlavi nije bila ispravna za piće. Obratio nam se direktor javnog komunalnog preduzeća Izvor sa tačnim podacima i potvrdom da je voda ponovo ispravna za piće. Dobar dan pre svega svim građanima opštine Petrovac na Mlavi. Današnju konferenciju za štampu, odnosno ovo saopštenje, smo sazvali iz razloga kako bismo saopštili građanima i na ovaj način dobru vest, a to je da je pijaća voda u gradu Petrovcu potpuno ispravna za piće. To je prosto jedna vest koja je od životnog značaja za sve naše građane i ja u potpunosti razumem i njihovo uznemirenje koje se umeđu vremenu izdešavalo. Verujte, ni nama nije bilo ništa lakše, ali smo se zaista trudili da merama koje su se na kraju ispostavile kao preventivne, delujemo na taj način da ni jednom momentu ne ugrozimo zdravlje naših građana. 25. je došlo do prodora određenog zagađenja, znači na naše vodoizvorište. Kao što ste videli iz informacija koje smo počeli da objavljujemo, onoga momenta kada su te informacije zvanično od nadležnih službi koje se time bave počele da stižu do nas. Želim zaista da naglasim da je ove mere koje smo preduzimali, da su bile blagovremene i da je jedna od bitnijih stvari u ovoj situaciji da naša mreža nijednog momenta nije bila ugrožena i da je sve ono što je trebalo da se preradi, naša fabrika za preradu sirove vode uspela da blagovremeno preradi u dovoljnim količinama, znači onako kako je nekim određenim protokolima i predviđeno. Ono što nismo mogli da sprečimo jeste znači pojava mirisa u vodi, ali je to rezultat znači tog zagađenja i, kako bih rekao, sadejstva hlora koji je delovao na tu materiju koja je organskog porekla, koja je dospela u naše vodoizvorište. Zaista ne bih želeo da se ponavljam, ali želim da naglasim da je naša saradnja sa Zavodom za javno zdravlje iz Požarevca veoma korektna i kvalitetna. Želim da napomenem da se naša voda redovno kontroliše i da ovo zaista ovoga momenta možemo da sagledavamo kao jedan incident koji je za sada, nadajmo se, da se neće ponoviti i možemo ga smatrati izolovanim u tom smislu, s obzirom da mi vršimo 32 analize na mesečnom nivou, redovne, znači to je nešto što se permanentno dešava, uzimaju se uzorci znači i sirove vode, kao i na različitim mestima i tačkama onamo kuda ide linija našeg vodosnabdevanja. Prosto, možda je taj nedostatak informacija doprineo povećanju uznemirenosti opet građana, ali morate razumeti sa jedne strane i nas da je krajnje bilo neodgovorno da izlazimo sa nekakvim neproverenim informacijama, jer prosto to ne bi bilo zaista dobro. I morali smo, kažem, u nekom protokolu kako se te analize vode vrše, da sačekamo sve analize koje je radio Zavod za javno zdravlje iz Požarevca, koje je radio Batut i koje je radio Institut Kirilo Savić. Znači, potpuno ovoga dana, znači sve analize su potpuno dobre, sada je, znači, apsolutno je dobra i sirova voda koja kod nas dolazi na preradu u fabriku vode i opet ponavljam, znači, u našim instalacijama nije došlo do prodora te zagađujuće organske materije koja je kao takva identifikovana. Zaista hvala na razumevanju i građanima. Mi smo se sa naše strane potrudili da im ovu vanrednu situaciju maksimalno olakšamo i ja želim da iskoristim priliku i da se zahvalim svim kolegama iz drugih komunalnih javnih preduzeća koji su nam izašli u susret i u jako kratkom roku ustupili nam na korišćenje svoje cisterne za pijaću vodu, pa smo na taj način, kako da kažem, ublažili ovo stanje
koje je zaista, opet ponavljam, bilo preventivno i zaista jedne brige naše i naše lokalne samouprave za sve naše građane. Ja, nećete mi zameriti, ja bih zaista samo hteo sada da pomenem, znači komunalna preduzeća iz Kučeva, grada Požarevca, iz grada Smedereva, Svilajnca, Velike Plane, Despotovca i naša koja je znači služila za dopunu tih cisterni. U ovom međuvremenu kontrolisali smo čak i vodu iz cisterni, prosto smo želeli da smanjimo taj neki rizik na minimum. Ovo je sad jedna dobra vest i ja zaista veoma smo je čekali svi. Svi smo mi ovde živimo i svi znamo kako je to kada nemate pijaću vodu. Međutim, ovaj posao još uvek nije završen, što se nas tiče. Nama predstoji posao utvrđivanja uzroka, odnosno odakle je ta materija, koja je opet ponavljam organskog porekla, dospela u naše vodoizvorište. Naše vodoizvorište je znači kraškog porekla i ono se prihranjuje iz različitih, iz jednog sliva koje je jednog šireg područja. To područje je naše definisano zonama sanitarne zaštite i jedna od aktivnosti koje smo i preduzeli prošle nedelje, znači nismo čekali niti gubili vreme, angažovan je hidrogeolog čiji izveštaj se sada čeka, kako bismo identifikovali u zonama sanitarne zaštite potencijalnog zagađivača. U skladu sa njegovim nalazima, znači i u saradnji sa nadležnim službama, svi ti potencijalni zagađivači će da budu prosto, nakon što ih se identifikuju, obići će se, utvrđit će se stanje na terenu i naložit će se određene mere koje mogu i preventivno da ublaže ili da uklone ovu opasnost. Naše vrelo je takve prirode da je neophodno znači da vodimo računa i o tome što ljudi možda i nehotice naprave nekakav problem, uopšte ne sluteći da će ta nekakva voda otpadna ili šta god da se sad desilo, utvrdit ćemo i to, znači dospe u naše vodoizvorište i da taj neko ko je to izazvao uopšte nije svestan te činjenice. Znači ono što sada predstoji u narednom periodu, da nam se ovakve stvari ne bi ponavljale, mi taj rizik ne možemo da isključimo nikada s obzirom na prirodu našeg vodoizvorišta. Ali nam je zaista želja da ovakve situacije smanjimo na minimum i samim tim da obezbedimo jedno normalno funkcionisanje našeg grada i opštine. Naše aktivnosti će sada u narednom periodu, nakon izveštaja hidrogeologa koji će identifikovati potencijalnog zagađivača ili potencijalne zagađivače, mi sad zaista ne možemo da licitiramo niti da upiramo prst u bilo koga, niti nam to pada na pamet. Znači, nama je ideja zaista da vidimo šta se desilo, odakle je to i da probamo da to, kako da kažem, smanjimo tu mogućnost na najmanju meru. Znači, vi nikada ne možete isključiti mogućnost da će neko ko je dovoljno neodgovoran, bez nikakve namere u nekom potezu koji je iznad našeg vodoizvorišta, da izruči nešto što može da kontaminira, tako da kažem, naše izvorište. Bez obzira na postojanje zona sanitarne zaštite, one su tu, i one su definisane i u okviru tog elaborata definisane su i pravci kretanja tih podzemnih voda, a opet te podzemne vode hrane naše izvorište. Znači, mi moramo da nađemo način da to na jedan kvalitetan način zaštitimo i da te ljude uopšte informišemo o tome da možda, opet kažem, ponavljam, i nehotice dovode u opasnost čitav naš sistem vodosnabdevanja. Šta znači preporuka Zavoda za javno zdravlje, s obzirom da smo upravo tu informaciju dobili, da se voda preporučuje za upotrebu, i ona jedna informacija, koliko u stvari građana se snabdeva sa ovom vodom iz ovog izvršta? Pa ovako, što se tiče preporuke, reč je naime o tome da mi nismo čekali zvanične rezultate, jer na osnovu zvaničnih rezultata je moglo da dođe rešenje o zabrani korišćenja. Mi smo na bazi preporuke, na bazi parametara koje mi pratimo, na bazi povećane potrošnje hlora, želeći da izbegnemo bilo kakvu vrstu problema, pre svega za naše građane, a posle i za naše preduzeće i generalno, opet kažem, za čitav sistem vodosnabdevanja, zatražili od Zavoda za javno zdravlje, znači vanrednu kontrolu, i zatražili od njih preporuke kako da se ponašamo u ovoj situaciji.
na bazi preporuke je voda proglašena samo za tehničku, na bazi preporuke se u ovom slučaju vraća kada su svi parametri u dovoljnoj meri ispitani i kada smo potpuno sigurni da je voda potpuno ispravna za piće. Znači, zato je ovo moralo toliko da traje, obzirom na postojanje tih protokola kako se vrše analize o ispravnosti vode. Znači, potrebno je bukvalno da prođe vreme da svi ti uzorci budu u dovoljnoj meri ispitani u skladu sa njihovim procedurama i obzirom da mi zaista ovakve stvari nismo želeli da prepuštamo slučaju, niti smo želeli, kažem, da se bavimo pretpostavkama, na ovaj način mi smo potpuno sada mirni i znamo sigurno na bazi svih izvršenih analiza da je naša voda u potpunosti ispravna. Zato su u pitanju preporuke. Da je voda bila zabranjena na bazi, recimo, rešenja neke druge službe, onda bi moralo da bude rešenje koje se vraća, obzirom da smo na bazi preporuke. Opet kažem, vraćam se na ovaj početak priče. Ovo što se sada desilo je nešto što je i naša reakcija i reakcija preventivnog karaktera, jer je evidentno da je zagađenja bilo. Mi nismo imali niti najmanju trunku namera da bilo šta prikrivamo i zaista ovo je najveći, kako da kažem, najveći teret je bio na nama i na zaposlenim u komunalnom preduzeću, koje pogotovo ljudima na izvorištu, kojima se ja i ovom prilikom i njima posebno zahvaljujem na trudu koji su uložili i na svim aktivnostima koje su sproveli kako bi ovaj naš sistem u najkraćem roku bio ponovo uspostavljen na onaj način na koji to treba da funkcioniše. Pomenuli ste koliko je analiza urađena na mesečnom nivou. Pitao sam vas koliko građana se snabdeva ovom vodom. I još jedno pitanje za kraj. Da li možemo da li su nam dostupne te analize koje su urađene? Kako, šta je pronađeno u stvari u ovom vodom? Svakako, analize su koliko juče objavljene, jedan deo analiza, a rezultati velike analize takođe mogu da vam budu dostupni, to učinit ćemo ih dostupnim, pošto je to, opet kažem, to su zvanična dokumenta od zvaničnih institucija koje se bave ovim poslom o kojem danas pričamo. A što se tiče konkretno broja građana koji se snabdevaju, znači iz izvorišta Šetonje, znači imamo građane iz Šetonja, Ćovdina, Velikog Laula i grad Petrovac i naselje Kamenovo. Pardon, i Leskovac. Humanost i empatija je ono što nam nedostaje u poslednje vreme. Ljudi iz sveta kulture, naše varošice i članice udruženja Kolo srpskih sestara su pokazali da naše malo nekome može puno da znači. Pogledajmo u prilogu šta znači biti human. Ovogodišnji Gulini dani koji su se završili 27. marta bili su, kao što smo već vašim gledaocima najavljivali, humanitarnog karaktera. Naime, Kulturno-prosvetni centar ima dugogodišnju saradnju sa Kolom srpskih sestara kroz raznorazne programe koje pravimo zajedno za sve vas. I ove godine smo došli do jedne lepe ideje da Gulini dani budu humanitarnog karaktera, tako da smo, zahvaljujući našem pokrovitelju, opštini Petrovac na Mlavi i mnogobrojnim prijateljima festivala, gde ja još jednom koristim priliku zaista da im se zahvalim na toj podršci i na pomoći u realizaciji programa. Karte smo dijelili publici besplatno. Za uzvrat publika je tokom 8 dana ostavljala humanitarni prilog koji je skupljalo Kolo srpskih sestara za ugrožene porodice u opštini Petrovac na Mlavi. Ovoj plemenitoj akciji odazvali su se svi, skupili smo nekih 75.940 dinara i 45 evra. Hvala svima koji su učestvovali u ovome. Kulturno-prosvetni centar je i u okviru nekih drugih programa imao takođe skupljanje humanitarnih priloga, odnosno programi su izvođeni ili besplatno ili uz pokroviteljstvo opštine. I smatram da su svi društveni događaji, pogotovo kulturnog sadržaja, nešto što treba biti zaista dostupno svima, gde svi trebamo kao zajednica da učestvujemo u tome i da oni mogu da budu za sve koji žele da ih gledaju, a ne samo za one koji mogu. I to je jedna zaista dobra stvar za cijelu našu opštinu, da pravimo lepe programe, da u njima učestvuje publika, a da u isto vreme uradimo jednu plemenitu i humanitarnu stvar. Ja se još jednom zahvaljujem svima što smo kao zajednica pokazali da smo humanitarni i da mislimo jedni na druge.
Ja se zahvaljujem puno Kulturno-prosvetnom centru i svim prijateljima i njihovim i našim opštini i pokroviteljima i festivala i svima koji su učestvovali u prikupljenju ove humanitarne pomoći. Jako me obradovala ideja direktorke Kulturno-prosvetnog centra da eto kao i do sada Kulturno-prosvetni centar se uvek uključivao u rad i Kola srpskih sestara tako što su nam organizovali, odnosno pomogli u organizaciji akademija i priredbi i raznih svečanosti. Ovaj novac biće uplaćen, odnosno ja se nadam da će uz pomoć ovog priloga koji smo danas dobili od Kulturno-prosvetnog centra da se izradi kupatilo za jednu siromašnu porodicu u selu Melnica. Taj projekat smo započeli još proteklih godina i prikupljanje novca, međutim došlo je do nekih nepredviđenih situacija tako da nismo mogli da to ostvarimo do sada. Evo sada sam dobila informaciju da od ponedeljka počinju radovi, tako da će ovaj prilog pokriti jedan deo troškova, a drugi deo ćemo se snaći i prikupiti, imamo nešto i prikupljeno i nadam se eto uraditi jednu veliku stvar za porodicu sa samohrani otac sa troje maloletne dece. Tako da će dobiti kupatilo i vodu u kući jer nisu imali ni vodu ni ti uslove, osnovne uslove za život. Zatim obavezno za Vaskrs i kao i za Božić i za sve praznike veće skupljamo prilog u hrani, u sredstvima za higijenu za siromašne porodice u opštini Petrovac, tako da ćemo i to ove godine opet pred sam praznik da obezbedimo pakete pomoći i odnesemo da bi i oni pripremili sebi praznik na najbolji mogući način. Tako da vas i ovom prilikom pozivam ko je zainteresovan u crkvi u Petrovcu na Mlavi ćemo skupljati kao i do sada pomoć, pa ko može da se odazove, lepo bi bilo da nekog obradujemo za ovaj najveći hrišćanski praznik. To su dugotrajna hrana? Dugotrajna hrana, sredstva za higijenu i tako. Odeće uglavnom ima, ali možete se obratiti za to ako ima neko više i tako. Ovo nije jedina porodica kojoj ukazujete pažnju i kojoj pomažete, već ste u nekim porodicama u prethodnom periodu pomagali. Pa da, imamo porodice kojima pomažemo u saradnji sa Centrom za socijalni rad i Crvenim krstom koji nas obaveštavaju. Naravno, crkvena opština naša i naši sveštenici obaveštavaju gde su te porodice koje su najugroženije i kojima je treba odneti pomoć. Tako da mi to već radimo unazad godinama. Eto, od kad je obnovljeno kolo 1991. godine, pružamo pomoć prvenstveno porodicama na teritoriji naše opštine, ali evo sada smo od 2019. godine i članovi Sabora Kola srpskih sestara Srbije, Crne Gore, regiona, Bosne i Hercegovine. Tako da u okviru Sabora imamo akcije i evo sada 12. aprila odlazimo do, odnosno 13. aprila odlazimo u manastir Svete Petke Izvorske gde 86 štićenika brinu sestre manastira kojih trenutno ima 10, bilo ih je mnogo više pa im je bilo lakše, a sada im je jako teško i nosimo i pomoć u hrani i pomoć u novcu i u okviru Sabora velika akcija se organizuje, tako da će biti preko 200 sestara sa teritorije svih država u okruženju i Srbije.
Potpuno pomračenje sunca, odnosno savršeno poravnjanje zemlje, meseca i sunca, desit će se 8. aprila i vidjet će se i iz Kanade, Meksika i Sjedinjenih Američkih Država. Pomračenje će trajati 4,5 minuta, a moći će da se posmatra i na sajtu i YouTube kanalu Američke nacionalne vazduhoplovne i svemirske administracije, preneo je Sky News. Za razliku od delimičnog potpunog pomračenja sunca, potamni nebo kada je sumrak i omogućava da se vidi korona sunca, odnosno njegova atmosfera jarke bele boje. Potpuno pomračenje sunca je jedan od najlepših prizora u prirodi i možda je retko bilo gde u galaksiji, rekao je profesor astrofizike na Univerzitetu Oxford Chris Lintott. Naučnici iz agencije NASA su posebno zainteresovani za nova saznanja o koroni sunca, koja će se možda dobiti kada pošalju istraživačke avione na visinu od oko 15 km za vreme pomračenja. Korona sunca je misterija naučnicima jer je više stotina puta toplija od površine sunca i izvor solarnih vetrova. Očekuje se da će i stotine građana učestvovati u izučavanju ovog fenomena, merenjem stišavanja ptici i drugih životinja, pada temperature na zemlji i efekta na kanale komunikacije. A sada vreme za vreme. U četvrtak 4.4.24. ne znam šta znači kombinacija brojeva, ali znam da nas očekuje promenljivo oblačno vreme, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Duvaće slab i umeren vetar, na istoku povremeno jak, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura 5, a najviša dnevna do 23 stepena. Toliko o vremenu, hvala vam na pažnji. Pogledajmo još jednom teme dana. U gradskom vodovodu Petrovac na Mlavi voda ispravna za piće. Ljudi iz sveta kulture je ovaj put najhumaniji. Sakupljena sredstva na Gulinim danima za socijalno ugroženu porodicu. Zanimljivosti. 8. aprila potpuno pomračenje sunca. Poštovani gledalci, pratili ste informativni program televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji. Ostanite dobro do narednog susreta.